Je počelo? Jeste. Eto, dragi moji posjetioci, dragi moji gledalci, dragi moji pratioci, svih vas pozdravljam širom svijeta, cijeli Bosne i Hercegovine i tamo, dijasporu, svu, nije bitno koje i šta je, sve po redu. Da je stuo poslova. Jesi. Evo me, jeste vi. Dobro. Ako nek bude, vidi o tom, ide. Evo nas ponovo u mom domu. Kod Fadile. Kod Fadile sa kanalom Tata Brada. E, ti si to već najavno napravio. Ja sam to uzavršila. Mislim da nemamo ni potrebe ni govoriti gdje smo. Pozna narod, viđao. Vidi sam ambijent i vidjeli su kad smo došli. Evo, najeli smo se. Hvala ti puno za ovu gozbu što si nam pripremila. Go se najpre ugosti da se najede i napije, pa onda ostalo. Mogu samo da kažem, dragi gledalci, grah je... Ili pasulje. Ili pasulje, nek uzme kako god ko želi. U nas jedna žena ušla utešan i čovjek pitao, rećemo jest, a neki dan naručio pasulj, kaže ja ću pasulj. Kad je ono iznijelo, ja to kaže, kod kuće imam, nije znao šta je pasulj. Ja to kod kuće imam, neću nositi to. Ja i mi onaj tigra i opasulj. Nego reci nam kako si nam Fadila. Pa dobro, hvala Bogu. Nismo se vidjeli koliko, 2 mjeseca, jel da? Pa ima 2 mjeseca. Možda ne, baš 2, ali pred Ramazan na 7. eto. Možda ima 2 mjeseca, možda ne ima, eto. Ko je živ, vidit će se, ko nije. Bože zdravlje. Ramazan je to prošao, evo došlo nam i lijepo vrijeme, nekako sam čekao da se vidimo kada je sunce. Eto, u nas je lijepo, tam zafatlo poplave naroda, u nas nije, u nas je, hvala Bogu, sve lijepo. Ona, da Bog da mi je nikog zafatilo, ali eto, štaš, i u nas je bilo jedne godine poplava iz tude, prije 14. da je bilo. Pa eto, štaš, opet se preživi. Reci mi ovo, popularnost si obnovila. Ja. Sad si popularnija nego neka estradna zvijezda. Ne znam, Boga mi, ja. Kako ti se sad čini to sad sve? Pa ja sam uvijek isto. Ima li sad gurka njeno Fadile? Ima. Ima, što sam te šajnku ujela, naproslavu. Ne mene pruć od naroda. Pa hvala narodu, što će ovo, Bože dragi, eto. Ko narod? Šta je vidio, šta je čuo, meni ja ne znam. Nije mi jasno. A mnogi ne znaju da je Fadila spontana. Da kažem, spontano priča, znači nema prevare, nema laži, nema... Znači ona sad ovako što priča pred kamerama, priča izvan kamera, tako? I to je narod prepoznao i zato i jest tako kako jest. Pa ne mogu lagat, onaj... Ti si ovdje danas sutra i ti ovdje. Ovdje meni izići među narod. I da me neko prihvati što ti lažiš, šta govoriš, da nije istina, da... Dobro, možda nešto, eto, pogriješ i neku sitnicu, ali... Nema lagat. Šta je tu je? Šta je tu je? Ima šta. Svi smo mi nešto u životu preživili. Onaj, laže kad kaže u mene je išlo sve glat. Nije, ni u kog. Ni u mene ove nije išlo glat. Ali eto, kako je išlo, išlo. Danas je to, hvala Bogu, dobro. Onaj, nema života dok nešto kroz svoje životne proguliš. Isto ko kroz tunel. Izideš na svjetlost dana i bude bolje. Ali eto, hvala Bogu, ja ne mogu starije da sam ja bila gladna, da sam bila žedna, da sam bila troljava, da sam bila nisam onaj. Ali eto, bilo je poteškoća u životu, nije da nije bilo, jest bilo. Ali eto, Bože moj, to je život, to je život. Prošli si nam ispričala, hajmo da kažem, jedan dio šta si sve prošla i dok si išla u školu i u Metef i... He, pa znaš šta... Tako da nije ni čudo. Ja, onaj... Ja... Sad kako da vam kažem, da sad krenim, od čega da krenim, ne znam. Ja ovo danas ne mogu nikako da shvatim. Ima ljudi stariji od mene, 20 godina i 15 godina. Onaj, ja ovo sad teško prihvaćam. Nešto? Ovaj život. Aha. Nikad se bolje nije živilo, a nikad se manje nije radilo. Mislim, da me neko pogrešno shvati, onaj, i shvatit će, i komentarisat će. Ovdje... U ovoj našoj Bosni, samo treba radit, posla ima, ko hoće radit,
ko neće, ni u jednoj državi neće moći. Ne kažem ja, ima ono i bolje, ima ono, tamo bolje idu onaj, ali svoje je mjesto, svoje je mjesto. Ja volim danas u Bosni jednu noć ručat, nego u Njemačkoj i doručkovat i ručat i večerat. Najbolje na svome. Najbolje. Ali ja kad izidim, imaš priliku da putuješ. Imam priliku i danas da oni imam priliku. Imam i tamo po inostranstvu svugdje. Sutra da samo kažem, ja bi vam došla odmah, sve će mi postati pare i sve će da idem. Mole me. Ali mene to ne privlači. Ja sam ovdje, nisam ovdje, ja sam u Šijama rođena. Ali ovdje sam 40 i uredi jednu godinu. Onaj, ja ovdje ne bi nikad nikud otišao. Dok ne bi baš u noj to neka sila. Da se voda se ono mora i tako to. Ja, da se mora. Mm. Ali svoje mjesto, svoje mjesto. Onaj, ja sam svašta radila i kod oca i kako sam uznala za se, 7 godina imala. Sve sam živo radila, možda sam imala 8 godina kad sam se naučila kravu must, mati me naučila. I radilo se prije, zemlja se radila, o zemlji se radilo. Otac platu ulagao u kuću, kuću pravio. Onaj, nikad para nisam vidjela. Tamo s materom u sobu pobroje, rasporedi šta je, on nikad jednom šta spare. Samo kad me pošalje u trgovinu da nešto kupim, nosim one pare u ruci i gledam i kakve su. Isto kuda dobijam neke strane pare. To su ne znam svoji para. Oni novčance volke. Pa ja kad sam bila onaj kod dijete, bile su hiljade. Bile su hiljade dinar, oni bili bio laha ko pero. Ko sad marka. Aluminijski dinar bio. Ima to u muzejima. Bile banke, bile stoje, bile petobanke, dvobanke. Onaj, i kasnije onda sve ono, to je bila Titina Jugoslavija, država. Kad je to, eto, nesretno počelo, onda se neke pare stalno mijenjale. Evo do ovih danas danih para. Je li to ono kad ti sad spomeni banku? Ja. Yeah. Kad Bajram dođe, banku, Bajram banka, tako, yeah. Zbog toga to i... Nije. Ma nije niko ti davao pare za Bajram, kakav Bajram? I kakav Bajram, kakva banka? To kad otac kad je pravio kuću pa mu treba eksira, treba majstori radi. Dadne ti, pa eto banka bila ko sad 10 feninga. Pa 5 banki je bilo ko sad pol marki, jako i žute bile ovako. Samo što je onaj dinar bio bijel. Bio ko sad marka, samo je bio aluminijski, bio lak. Nije bio težak onaj sad ova marka. Neki materijal bio. Ona, eto to, ta sam pare te vidjela, 1000 bila, 5000, 10000, 20000, ko sad je to, isto Markeovi. I to kaže, ako izgubiš ono, do trgovine, 3 km trgovine daleko, moj kući ići. Moraš dobro pasiti. Nemoj kući ići, nije do novčanika, nego ščipiš u ruku, ruka se oznoji, a ti pribaciš u drugu ruku, pa sve ideš, a ščipljaš, jesi li izgubio. Jel tu? A danas? Ne znam. E to mi ne ide onaj ugla i kaže teško živit. Nama ni tad nije bilo teško živit. Ništa nismo imali. Nismo bogani. 7 djece. Ali. 7 djece i otac i mati 9. I otac je moj kupio 15 duma zemlji tad. I kuću napravio. Eno je gore, svako je vidio, svakle. Nije kuća mala, ja mislim da neđe 10 i 12. Računo imao 2 muških djece. Ali eto, hvala Bogu, oni su otišli, svako sebi popravio dalje. Samo je tu da je mlađi brat ostao. Oni su pomrli, rotelj, onaj, i nas iz državu. Ne mogu sarije da smo bili zadovoljni nječim. Ko što je neko bio. Ja odem sa svojom materom, bila onda jedna žena. U njih čovjek radio u Tuzli, u Solani. I on ide ispod naše kuće i nosi ovako, ceker se zvao, napletena mreža, bila ožica. Znaju to oni, ovi sa stari, vi ne znate. I nosi u noj mreži, u cekeru, kanticu, mermuladi. Miješana marmelada pisalo. Takovo gornji Milanovac. To je, nema danas ti marmeladi, nema to danas ništa. I mi odemo tamo onaj, moja mati na umrak na večer, hajmo eto toj ženi, na prelo, pazile se. Mi onaj, jedna neka dojdemo, u njih je bilo 2 muških djece, čirke se bile poudali, jedan je bio moje godište, sad u školišu. Oni ovako sjede pred pećom, kupovni hljeb. Otac donese, ja tamo imao u kuhinji. I oni sebi mažu onu marmeladom i jedu. Oni mažu, a mi žvačimo. Da mi je samo probati mermulade. No, mati napravi još livo, onaj recelj. Ono, mi to jeli. I to oni viču, mermulada, kako mermulada, bilo ko krtošnjak, kad napravi, isto krtošnjak, ono crno bilo.
A mi gledamo da nam je onaj, da nije onaj mermuladi na onome hljebu, da samo probam kakva je ta mermulada i taj hljeb. Ovako sjedi on pripričao, mi vam sjedimo. Ona kaže mojoj materi, i draga Mejro, onaj, u mene onaj, sve jedu kupovnu, pa mi sve nešto djeca užutila. A u tebe jedu sve onaj, oto domaći, eto što ti praviš, a svi rumeniku, šta bi to moglo biti? Ne znam, kaže, draga ženo, ja ne merem kupit onaj, oni jedu što ja napravim. Eto, mi smo najadnali danas da oni svi živi, sve sedmero. Niko nikakve bolesti ne ima. Znači, ne imam još hronične bolesti nikakve, niko nas sedmero. Najmlađa mi sestra ima 74. godište, onaj. Onaj, a u njih su troje umrli. Ti ženi. Aha. Troje, eto, mladi pomrli. A mi, eto, znači, nije ni u hrani sve, nije ni u... Nije sve ni u čovjeku, ni u zemlji, nego kako Bog stavi na faku. Sve zavisi. Sve zavisi kako ti Bog propiše i dadne onaj, ali eto, i ja to ti kažem, to je samo u njej bilo to djeca jela. Eno sad mermuladi kamara, evo mermuladi kamara, neće niko. A nije ni ista možda koju prije što je bila? Ili je to što se nije imalo možda pa... Nije onaj... Zaiščiliš pa... U mene, mi prišli u kuću i nema nožni stori, prišli u novu kuću, hoj se ja udat. Da ti je sredit. Onaj, moja mater donijela braća store. Radi u Hrvatskoj, tamo u Osijeku. I neka tamo trgovina bila Svilana se zvala. Na kilu se prodavala stora. Svaka roba na kilu išla i oni donijeli store o sebe. Četiri brata po storu. Ali nemamo mi oni gurka ni šli. A hoj se ja udat. I meni otac kaže, rahmetli, trebaš keva i sebi uzeti nekakvi obuće, neki imaš, ne imaš obuće nikakvi. I dao mi od plate, pa dao mi je možda ko sad 30 maraka, eto. Hajde utešaj mi plati ove račune, struju, samo struja i bila. I kupi se nekakvi obuće. Bila gore Fortuna, trgovina, u Ščaršiju, tu da je bila lijepa obuća. I ja sam došla ovdje u meda oko krošume, nije bio asfalt, nego bilo šume, tu je bilo žilinje od bukava, ono, kad ideš potučeš, razbiješ nokat. I ja sam tu došla do te trgovine pa ima autobus gore išao za tešanje. A bila je trgovina i pred njom bilo skladište, materijal ste prodavali svakakav. I ugledam ja kanišlu. Kanišle složene ovako, tu tad isto te kanišle izašle, oni plafonski. I ja tamo idem u trgovinu i pitam trgovca, pošto je ona kanišla, kaže on zavisi kako koja, ni sve iste mjere. Sad ja ne znam mjere kuhinje naše. Onaj, pošto je rekao najveća. Ureče on meni, da bi mi samo malo ostalo para od one obuće što mi je otac dao da se kupim obuću. I ja onaj, uzmem kanišu. Daj ti rekao meni tu kanišu, ovako zapakovano na ilun. I gledam gore, onaj, životna mi želja je bila da mi je pojest rolat. I zašto mi rolati u onom miru? I gore mi rolat. Rekao, mora mi doći rolat od ovog kusura što je ostalo? Kože, more, daj mi tako taj rolat. I ja kanišu na rame i... Rolat, pod ruku, bio olikačko dugačko, evo ko ovo bio. To je bilo nešto golemo, ogromno. Ima vam jedan potok, zvao se Lalićov potok. Bio neki Lalić tamo, držao tu ekonomiju čovjek. Onaj, ja oni Lalićov potok. Sjednim, onu kanišu spustim kraj sebe, otvorim rolat. I jedim. Što ću reko njega, svega pojma, kaki, samo dva, tri puta, ono slatko me valjda zatvorilo. I u potok napijem se. I kući, gore. Idem ja nižnije u Bože dragi, neko ko će sad oču kazati šta ja unosim. On je što pri kućom radi. Obaze sam ovako na me. Mislio da ja nosim drvo i šumi. I ono gore spušća upu bašće da sakrim da on ne vidi. I kući. Jesi li išla? Jesam. Jesi kupila? Rekao, ma nema. Rekao, meni nisam mogla sebi rekao broja izabrat. Struju jesam platila, rekao obući. Nisam mogla onaj naći broja. Kako nisi, no li kao trgovina, nisi mogla sebi. Nisam, rekao je to mogla, otića, rekao, udobuj onaj sebi, doli ima više. Iš, vakćo, iš, kakav dobuj, daj vama hodat. Ja šutim. I ja u kuću materi, rekao, ja sam kupila onu kanišu. Ne znam ni šta je to. Šta je to, rekao, ono što drži storu. A bila sam ona plastična. Ja, bilo gore za plafon, a bilo ono pa hodalne kukice bile. Imao to još po nekoga. I došao nam jedan čovjek u nekom šijaka, je otac došao na posao, ja njega zovnila i napravio nam i mi na takile.
Musturu. Aj, kad je on došao uz posla, kaže, šta je ovo? Pa eto onaj, ovo ne može ovako. Ovo rasvijeste moje tri prozora, ali jedan prozor, on ne da uliko nož, nije on volio mračilo, on. On malo, on svuče. A mene samo trao gulče odgovorom kanišu. I tako sam ja to. A patike nisam nikad ni kupila, nego mi jedna komšinka kolegica dala tene. Tene mi dala. I ja sam to proturla. Da imam i kanišu, trebam se udati. 20 godina. I eto kako ti je to bilo. A vidi danas. A koje, a da li bi danas to jedna uradila? Ali eto tu tako prije rime bilo. Šta ću ja, Bože moj. Sad što se tiče prozora, možeš da biraš. Hoćeš onakve zebra zavijes ili onak. Te više kaniše nisu ni u mod. Ma kakvi to se odguljivalo? Bile kasnije ove malo drugačije kod drvene. I to se odgulilo. Evo sad ovu. Onaj. I eto, taki ti je taj život bio. Ali bio si veseo, bilo ti je sve drago, bilo ti je sve lijepo. A danas nešto sve. Ili šta kupio, kad šta kupim, ne uposlovno i zaspati, a sad kuda sam u tuđu kuću unijela. Tako svejedno? Tako mi svejedno. Nije da mi je baš ono svejedno, ali... Ma da. Nije ko što je tad bilo. Ma kaki. Kaki. Ko što je prije bilo, nije slično. Danas je narod onaj zadovoljan, valjda zadovoljan. Pa ne znam šta će, šta mu treba, šta mu ne treba. A nek je, hvala Bogu, je bolje. Nek je ovako. Nek narod živi. Ali eto. Dobro, ima ono koji još ne živi, koji još pati, kome, ali ko hoće rad mora imati. Ne kažem staro i bolesno, ali mlado, svako operisao nešto kičmu, svako operisao nešto kuk, svako operisao otišli živci, svako pa... Svi su nam ošli živci i zdravlje i onaj, ali eto. A je li istina ono što kažu uči petka se samo jela maslanica i uči ponedjeljka? Ja to ne, to je moj tac kazivo. Aha. A ja to nisam to zapamtila. U nas je bilo, sijala se šenica, se sijala, otac siju šenicu, bilo oni vršalice, mašine, oni drešovi se zvali. Dojde iz vrše pri kuću, onda nam jednom dana je bilo oko 10 metara šenici. Onaj, mljeli, kupiš nekad u dva mjeseca vreću brašna kupovnu, pa mati pomiješa. I oto, žito se sijalo. A ja ne znam onaj da je uče petka, to je moj otac Rahmetli kazivo, da su jeli samo pit uče petka. I to ko je imao, ko nije imao, nije ni tad jeo. Zna se što je po srijedu. Ja, moj otac kazivo, ja sam pričala o prošlom vidu, da je jeo otučke, kad se iskomi žito, odnese, kaže, umlin i samelje otučke, i žito samelje pa pomiješa s otim i graha i kuhale žene. Pa kaže, kad ispeče kruh ko cigla, onaj... Prije je bilo ono iza rata, valjda onoga je bilo teži. Onaj, a sad nije, brate, ja ne kažem, jes bio rat. Rat jes bio. Onaj, ali... Svako je pomagao. Eto, znate sami, vi ste opet mladi, vi niste ono zapamtili. Svako je pomagao. Donacije se primale, humanitarne pomoći, joj, ne znam, ne mogu ti kazati. Kuće se pravile, davale se goveda, davale junice, davale ovce. Što je donacija davala? A oni tam prodaju, sve prodaju i odoše i kaže nema. Ne znam, nijem pojma. Ja nisam, Boga mi donacije nikad nijelke dobila. Sve što sam dobijevala, bila je kila riže, litar ulja u ratu. Nikad nisam dobila ništa, mislim, nije mi ni trebalo. Mi nismo bili ni porušeni, ni izbjeglice. Ali eto, ne znam. Šta bi čovjek rekao? Samo ja kažem, nikad se bolje nije imalo. Nikad se manje nije radilo, a nikad se više nije kukalo. Narod kuka, i ko ima i ko nema. Gledam jednom videu, neću kazat, ne znam čiji je bio video, gledam, došao novinar i pita onaj čovjeka šta imaš, kaže, pa ima malovaca. Evo sad ću tu rije, pa on će se znaći ko je. Nemoj mi, kaže, ići snimat onaj, ne dam snimat, da još koju ocu iščupamo donacije, ne dam snimat. I novinar je prošao s doljne strane i pun tor koza i pun tor ovaca. A on kada ne ima. Eto, vidiš onaj... Baš je to gledala ja na video. I eto.
Da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.